Ćao ljudi, ja sam Anja, znate me kao Vergarovu i ovo je moj Hot ID. Hot ID. Nisam imala situaciju da sam u javnosti izložena onako kako nisam želela. Ako baš moramo da gledamo u sitnice, možda moja prethodna veza, pa da sam tako prvi put u javnosti što se tiče novina izašla isto obeležena kao sadašnja bivša devojka, ali sada do sada otkad se bavim ovim poslom i stvaram neko svoje ja i svoje ime, definitivno nisam imala te situacije. Što se tiče pretraživanja na safari, ja sam najdosadnija osoba na ovoj planeti. Prvo mi je neka devojka me pitala ispod videa za neke patike, pa sam ja tražila link, to je prvo pretraživanje. Drugo je organizatori za šminku. I treće mi je neka pesma, slušala sam u kolima, Fire for you. A dobro. Dušan, to mi je poslao neku sliku. Nisam ni videla. Jovana, da kasnimo. I treći je tata, da se vidimo. Kao klinka, pa sad je blam, tad nije bio blam, tad sam bila cool. Tokyo Hotel, onaj bil sa onom kosom. Ja sam sekla vene i sećam se kad su trebali da imaju koncert u Beogradu, prvi koncert. On je otkazao, kao da je juče bilo zbog operacije glasnih žica. Ja sam nedelju dana nisam išla u školu i preplakala, tako da definitivno celebrity crush broj 1. A sad što se tiče ovako, pa možda Christian Bale. I kao glumac i fizički mi je pun pogodak. Riskantnoj situaciji u vezi čega? Generalno ovako. Pa ne znam, kao mlada uvek mi je bila želja da što pre dobijem vozačku dozvolu. Sa 16 godina sam je dobila, pa smo imali ono godinu dana probnu i tu recimo taj neki period onako nisam vozila kako treba, ajde da kažem, pa uvek postojala mogućnost i uvek kažem Bog me sačuvao u tim situacijama. Porodica. Nikada, šta god daje, ja sam zatrudnela sa 22 i sa 23 već rodila i onog momenta kad sam saznala da sam trudna, znala sam da je dete meni broj 1 i da ga rađam zbog sebe i da sve ostalo ću graditi oko nje. Što se tiče konkurencije, ne znam, ja to tako ne gledam. Meni su većina naših influencera, svako ko se trudi da stvori neki sadržaj, sjajni. Sad koga bih izdvojila? Od stranih, ajde pošto mi je to novije i kad sam rekla da sam počela da gledam njene YouTube videa, svi su mi govorili pa ona već godinama snima i ona je ultra poznata, zove se Emma Chamberlain i dopada mi se jer je svaki njen video nekako opušten, ona je bez šminke, ništa to nije napadno, jer kad god uđete na YouTube vi vidite, ne znam, 1000 videa gde su devojke u 5 ujutru super sređene, spremaju onaj savršen doručak, opsanu kašu i tome slično, a ona mi je toliko opuštena, toliko predstavlja neki realan život i vidim po, em po broju pratilaca, em po komentarima da je zaista ljudi vole zbog toga što jeste. Ja sam zaluđenik novom godinom i Božićem zajedno sa mojom ludom majkom koja je svake godine unazad 10 godina Deda Mraz, iako svi znamo da je ona uporno kupuje one sve kostime, tako da uglavnom sa porodicom, a ono što me asocira s obzirom da mi je uginuo ljubimac to kad je i dalje bilo oko Božića, mislim da će me to ove godine asocirati i da zbog toga nisam toliko uzbuđena koliko sam inače, ali ću definitivno svom detetu stvoriti čaroliju i dilu. Mač sa dve oštrice, u jednu ruku naravno prosto nekim ljudima ne treba davati prostora, prvenstveno zbog dece, a opet s druge strane taj moment mi je malo toksični. Mislim, mi nikad ne znamo šta stoji iza svake priče kada krene to cancelovanje, šta se tu zaista dešavalo. Mi smo nemi posmatrači i donosimo sud po slikama, videima ili šta je ko rekao, a ne znamo kakvi su problemi iza te osobe. Tako da mislim da je toksično i da ima dobre i loše strane. To je to ljudi, ovo je bio moj Hot ID, nadam se da vam se dopalo i lajkujte, subscribeujte i šerujte. Vidimo se.